Poštovani prijatelji umetnosti, dobroveče. Velika mi je čast i zadovoljstvo da po drugi put ove godine predstavim Anđeliju Roglić, ovog puta sa samostalnom izložbom. Prvi put je bio kustoski projekt, sećate se verovatno, bila je tema deca i Van Gogh. Evo ja dajem umetnici reč da sama kaže nešto o ovoj svojoj fantastičnoj po meni izložbi. Izvoli. Da čujemo nekoliko reči o samom. Pa ovo su vrlo sveži radovi, nastali su od početka godine do sada. Nastali su u više etapa. Jedan deo izložbe je izložba na radovi na papiru, kolaži, koji ovde nisu izloženi. Ovo je drugi segment te iste priče. Vidite da je tu igra, linija, boja, ali najviše igra emocija koje sam ja pokušala da prenesem publici kroz ova platna, prosto da svako možda može da neki svoj doživljaj tu pronađe, da se prepozna, ako ništa drugo, bar da ga privuče ta lepota i živost boja. A to i jeste cilj umetnika, da u stvari približi gledalcu, da u svojim očima pogleda, je li tako, i da protumači rad. Tako, moderna umetnost u stvari ima tu svrhu da, pogotovo ova ekspresivna, abstraktna umetnost, ima tu svrhu da svako jedan delić sebe pronađe u našim radovima. Nije potrebno tragati šta smo želeli da kažemo. Jasno je da je tu bila čista emocija, da su slike rađene brzo, da su to neka trenutna stanja, doživlja i da je moguće lako se naći, prepoznati u svim tim radovima. Čuli smo slažnije nešto o vama, ali ja sam čisto da kažemo, znači niste prvi put ovde. Ovde sam treći put. Prvi put sam bila sa jednim svojim potpuno drugačijim ciklusom radova. Drugi put sam bila sa jednim projektom dečijih radova. To je bila jedna retrospektivna izložba i mog rada u školi, ali i dečijeg stvaralaštva na zadatu temu Van Goga, koji su se tako skupljali proteklih 20 godina. Ovo je sada jedna sasvim nova priča u koju sam ušla u poslednjih nekoliko meseci i mislim da se ovde negde završava. Još uvek su po neki segmenti ovih radova se javljaju, evo sad sam bila na nekim likovnim kolonijama, još uvek nešto vezano, pogotovo za ovo zlatno koje izvire iz tih novih slika, ali već tu počinje transformacija i najava za neku novu temu i neku novu priču.